Ja nisam bila iskrena, pa da nisam rekla, razumeš? Ko na prvo što sam tebi čutao to dva meseca. Sam od starta bila iskrena i sve, te je neko prihvatao sve to i govorio mi da bi neko rekao, e da, radio sam to kao nesvesno, ti moraš svesno mene da pozoveš da mi zakažeš u nedelju, u subotu na Zdrugoviziji da pričamo, da mi govoriš o osjećanjima, o nekim stvarima, o probanju. I onda kao, ostala sam da bi spustila loptu, da bi njoj bilo lakše vremenom, znaš kao, neiskreno sam to uradila, iako sam ja protiv toga. Čekaj, ti si svesno iskorišćavala moju emociju zato što je tvojom dupetu dobro, što ti prija pažnja i to. Lepo mi se umeću na mene. I onda, preveliki je zalogaj, i što su oni rekli, preveliki je zalogaj je bio, nije znala da će to tako biti. To je to. Slušam, slušam. E, nisam zaslužena. Ne osjećam se dobro i sve mi se vraćam u prošlu godinu. I sve mi vidim u moj svakosu. I znamo se da će ovako. Samo imam što nesreće, nažalost, da pošaljate nešto, nešto pozitivno nađeš i iskreno objaviti. Nije to, Sandra, samo da je rekla, bre, što, kako si ti rekla, samo da je rekla, slušaj, bre, ova. Nisi si isti, ova. Neću, razumeš, nego ti ideš zbog svog dupeta, zbog svog interesa, te boli na drugu stranu. Osjećam se dobro u svojoj koži, osjećam nemir. Nisam spokojna, nisam u skladu sa sobom, zato što sam nekome dala emociju. I rekla sam da neću sebi to da dozvolim, neću da me snažem da ljudi vide ovo, da pričam o tome, da ovo je dobro zbog ovo, zbog nekog ko tamo sedi, smije se i ko je apsolutno... Bog, ne mogu da shvatim to, ne mogu da shvatim, ne mogu. A pritom znam koji je problem u mene, zbog čega se osjećam ovako. To nisu svi ljudi isti. To što si naišla na par tvojih jabuka i to, nažalost, je pogotovo u današnje zemlje vrlo jebeno i vrlo specifično. Pogotovo u realitiju. Nećeš naći još jednu takvu kao ti, mislim, na iskrenost i na te neke karakterne... Ne, pričam ti i generalno, ne mislim na tvoju surovu iskrenost, ja je okrenako da sam ti, ja mi te... Nego, hoću ti kažem, nećeš naći na ovakvom mestu, na kraju i čak i negde napolju. Naravno da je sve iz interesa. Dobro, Sandra, ja ovde sam 5 godina, živim život, ja nemam osjećaj ko vi i da isključim to u sebi, ja prosto se predam i verujem. Ja ne mogu da gledam u pašu, nisam ja ko vi da mogu to. Ne pričam ti o tome, Matora, ja tebe mnogo dobro razumijem. Ja sam se zaljubila u laži, razumiješ što ću ti kažem. Mnogo više razumijem nego što ti misliš da razumijem. Aleks,